Zamisli da postoji alat koji ti može smanjiti stres, poboljšati fokus i pomoći da upoznaš sebe bolje nego ikad. Taj alat te ništa ne košta, već ga imaš kod sebe i zove se dnevnik. Danas ti otkrivam kako pisanje dnevnika može na najbolji način da ti pomogne da uspostaviš da tvoj svakodnevni život bude bolji i bolji i samim tim da taj dnevnik bude tvoj priručnik, savjetnik za lični rast i razvoj. Sad ovako, zašto pisati dnevnik? Naučno je dokazano da pisanje dnevnika smanjuje anksioznost i stres. Pisanje dnevnika pomaže u procesuiranju emocija i donošenju boljih odluka. Kada pišeš dnevnik, prirodno krećeš da zračiš optimizmom i to doprinosi većem osjećaju zahvalnosti. Dnevnik je također tvoj najbolji prijatelj koji ti nikada ne sudi i ne prebacuje. Sigurno se pitaš sada kako da počnem. Prva i osnovna stvar je ta da ne komplikuješ. Dovoljno je 5 minuta dnevno. Sad, ja bih ti preporučio da koristiš svesku. Danas u eri digitalnog, da kažem i komunikacije, pisanja i svega, aplikacije su, složit ćemo se, neka logičnija i lakša varijanta, međutim, zbog uključivanja celokupnog tvog bića i zbog samog osjećaja da nešto fizički radiš, ne samo da kuckaš po ekranu ili tastaturi, ja bih ti preporučio od srca da izabereš jednu lepu svesku i da kreneš da pišeš. Naravno, ukoliko to ne želiš, totalno imaš pravo na to, kucaj i piši u aplikaciji, totalno je sve. Sad, idemo dalje. Šta je važno? Važno je da pišeš slobodno, znači da nema nikakve cenzure. To neće niko da čita, to ostaje samo tvoje, zato je jako važno da se izraziš onako kako zaista ti želiš i da postaviš sebi konkretna pitanja, čak i ona škakljiva, da tako kažem. Sad, ako ne znaš odakle da kreneš, koristi pitanja kako se danas osjećam, na čemu sam i zašto sam danas zahvalan, šta želim da postignem, uradim u formi, naravno, nekih ciljeva, da kažem. Sad, koje su najbolje tehnike za pisanje dnevnika? Lično ja preporučujem jutarnju neku rutinu. Zašto? Zato što ujutru si nekako svež, poprilično si raspoložen, imaš vremena ukoliko usneš ranije i onda poprilično lako izlaze tvoje misli na površinu. Kada dođe veče, ti si već opterećen tim danom i onim sutrašnjim i onda već tu je pitanje kako će i šta biti. Zato, svako jutro napiši bar 2-3 strane bez razmišljanja. Možeš da dopuniš da, na primjer, uveče napišeš po 3 stvari na koje si zahvalan, ne samo u toku tog dana, nego već generalno, i da svakog dana to menjaš. Ono što je jako dobro jeste da, na primjer, na kraju dana odradiš refleksiju. Zašto je to dobro? Da bi video šta ti procenjuješ u toku dana da je bilo dobro, a šta možeš već da unaprediš i da bude bolje. Namerno ne govorim šta je bilo loše, zato što to šta je bilo loše stavi u fokus, mogu da unapredim i uradim nešto drugačije. Beleži svoje ciljeve i izdeli ih kroz male korake kao ostvarenje. To će ti mnogo značiti i imat ćeš pregled kad okreneš list pa kažeš pre 2 meseca, na primjer, sam pisao o tome i tome, sad to imam. Savjeti. Kako da održiš naviku? To je ono najteže, jer uglavnom ljudi se već posle par dana vrate nekim svojim rutinama, jer većina stvari je samo navika. Znači, jako je važno da pišeš u isto vreme. Bilo da je to jutro ili veče, ali piši u isto vreme. Zatim, ne očekuj savršenstvo. Ti nisi neki nagrađivan pisac, niti to treba tako da izgleda. To treba da bude autentično i svoje. Znači, ne očekuj savršenstvo, fokus stavi na osjećanjima, ali ne da pišeš onako stilski, da se nekako izražavaš, već onako prirodno kao da pričaš sa najboljim drugarom. Mnogo važna stvar u smislu motivacije jeste da nagradiš sebe kad istraješ. Kažeš, ajde da častim sebe tim i tim, ako pišem 15 dana bez da sam prekinuo jedan dan, pa posle ajmo da povećamo na 20 dana, pa na mesec dana.
Gledaj na dnevnik kao na ritual brige o sebi, a ne kao obavezu, ne kao, rekao mi Pera mora, ne. Već gledaj kao nešto šta ti doprinosi. Znači, da li gledaš na pranje zuba kao obavezu? Ne. Gledaš kao nešto šta ti čini tvoje zube zdravim, a sa druge strane, da možeš da izađeš da pričaš s nekim, ne da se osjeća ako si jeo nešto i tako dalje i tako dalje. Znači, da zaključim. Pisanje dnevnika je kao da razgovaraš sam sa sobom. Pomaže ti da se povežeš sa svojim nekim dubljim osjećanjima i mislima, te da te emocije otkriješ i preneseš na papir. Znači, ako kreneš danas, za mesec dana već ćeš da primetiš veliku promenu. Zato piši, istražuj, otkrivaj, jer sve odgovore nosiš u sebi. Ponekad je samo bitno da imaš mir i da se fokusiraš i nešto kreativno radiš. Sad, da sumiramo, da kažem, sve ovo što sam sada nabrojao u nekih možda 10, ajde kažem, tačaka. Znači, šta je važno? Važno je da nađeš pravu sredinu, da izabereš neko mirno mesto, udobno, gde neće niko da te ometa tih 15-20 minuta, koliko već želiš sebi da daš kao dnevni, da kažem, neki limit. Sad, to može da bude udobna stolica u nekoj sobi, može da bude neki prostor u prirodi, neka klupica ili u automobilu posle posla, sve jedno. Znači, mnogo je važno da imaš okruženje koje ti dozvoljava da se slobodno otvoriš. Zatim, to sam već pomenuo, da, redovnost. Mnogo je važno da u isto vreme pišeš bez izuzetka. Znači, da taj kontinuitet nastaviš, jer će ti on pomoći da samim tim gradiš disciplinu i za neke druge stvari. Treća stvar, budite iskreni. Pisanje dnevnika je prilika da nešto saopštiš sebi šta nikome možda nikad nisi saopštio, niti bi saopštio. Znači, nema cenzure, kao što sam rekao, piši ono šta osjećaš i misliš bez straha od nekog prosuđivanja. Zatim, bitno je da postavljaš sebi pitanja koja su možda škakljiva i neka najopštija, da tako kažem. Tipa kao, kako se osjećam danas? Šta me brine? Šta ja želim? Nešto opšte. Piši o različitim temama. Ne ograničavaj se samo na jedno šta ti je trenutna preokupacija. Znači, ako trenutno razmišljaš o novom automobilu ili o nekom zdravstvenom problemu, ne piši samo o tome, već proširi, dozvoli sebi da malo uhvatiš neku širinu, jer mi se često fokusiramo na jedno i nećemo to da pustimo. Ne. Pusti. Bitno je da se tvoje ambicije, ciljevi i snovi pretoče na papir i samim tim da kreneš da ih razložiš, a s druge strane da kreneš i da radiš konkretno na njima, ali uz to da jasno znaš na čemu si zahvalan. Ovo bi bilo 6. da. Koristi svoj, znači, stil. Nema pravila o tome kako treba dnevnik da izgleda. Znači, kao što rekao, da li ćeš da pišeš na papiru, da li ćeš da pišeš online, to je tvoje. Znači, možeš čak i da crtaš. Ljudi su dolazili kod mene koji su mi pričali da se oni opuštaju i izražavaju sve to kroz neku skicu ili crtež. Koliko god to tebi možda čudno, ljudima to znači. I onda skica, crtež neko vreme i to govori o jednom periodu, neka epoha života i tako dalje. Šta je jako važno? Bavi se emocijama. Zbog čega to kažem? Pisanje ti omogućava da se izraziš i da procesuiraš svoje emocije. Znači, budi i onako oseti sve to šta pišeš. Ne samo kao da pišeš neki, da kažem, recept. Znači, već pišeš iskreno svoje misli i emocije. Dopusti da to sve izađe na papir. 8. stvar. Postavi ciljeve. Možeš, znači, da koristiš dnevnik kako bi pratio dokle si stigao sa svojim ciljevima i ako je potrebno, menjaj nešto. Ovo će ti jako pomoći da ostaneš fokusiran, motivisan i sledeća neka stvar jeste da odradiš povremenu refleksiju. Znači, okreni nekoliko listova pa se vrati i kaže, aha, vidiš, u ponedeljak sam tako mislio o toj stvari, danas nedelja, mislim totalno drugačije. Vidi i prati svoju promenu i svoj napredak. To može biti jako inspirativno i podsticajno. I 10. stvar, čuvanje, da kažem, dnevnika je nešto što možda tebe brine ili kako već. Znači, ako želiš da sačuvaš svoje dnevnike,
razmisli o tim načinima čuvanja. Znači, da li ćeš da arhiviraš to negde, da skladištiš na nekom sigurnom mestu, u smislu da se to ne izgubi i ostalo sve, već možeš čak i da, iako pišeš, posle nekog vremena uzmeš, slikaš i onda ubaciš na eksterni hard disk i da znaš da to imaš, eto, kao neki zapis, pa će možda to da čita nekad neko, ili pak ako ne želiš da niko nikad to čita, u redu, bitno je da ti radiš i da prođeš kroz sve. Tako da, nadam se da ti ovaj video bio od koristi, jer znam da jeste. S druge strane, ono što želim da ti kažem, da te ohrabrim s neke strane, jeste da proučiš sebe i vidiš gde i u kojim segmentima ti možda onako stojiš ili ti, da kažem, stagniraš, i samim tim daj sebi dozvolu da uradiš nešto novo. Da li će to biti da radiš sa nekom osobom, da li da to upišeš neki kurs, da ideš na neku edukaciju, šta god, ali znači dozvoli sebi da uradiš neku stvar na drugačiji način i rezultat će doći. Tako da ako ti ovaj video bio koristan, značilo bi mi da lajkuješ, da se pretplatiš na ovaj kanal i podeliš sa nekim prijateljem koji je možda u nekoj trenutno životnoj situaciji u kojoj bi mu značilo da krene da piše dnevnik ili pak da pogleda neke od mojih videa, jer ih ima skoro, čini mi se, preko ili oko 500, tako da sigurno ima nečeg korisnog i za tebe i za neku tvoju dragu osobu. A u komentarima, eto, napiši, interesuje me da li već možda vodiš dnevnik, da li si vodio dnevnik, da li planiraš da vodiš dnevnik i kako ti je to pomagalo ili ti pomaže trenutno. Veliki pozdrav od mene i vidimo se u nekom od narednih videa. Ćao, ćao!